Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana i nalazim se na Floridi. Kanal možete da vidite da sada ima dobrih 100 snimaka, gdje je namenjen vama, delim svoja iskustva, razmišljenja, praksu između ostalog, zasnovanje na duhovnom, nazovimo, radu, na duhovnom rastu, kroz određene tehnike, kroz određene spoznaje. Smatram, posle svega, jer sam i ja išla vremenom, jednu tehniku, jedan pravac, sve sam htjela da znam, ovo radi, ovo ne radi, kroz svoj lični put duhovni, kroz druge ljude. I onda u jednom trenutku nekako sam krenula da kreiram svoje mišljenje. Posle svega toga otišla sam na jednu stranu, skroz celim putem do kraja. Videla sam da to nekako ne radi. Onda sam rekla, dobro, nije to, pa nije ovo. Pa sam nekako otvarala, mešala i oformila sam svoje mišljenje. A to jeste da ključ svega i nešto najbitnije između ostalog jeste spoznaja. Zato se kanal zove Spoznaja. Spoznati sebe, mislim da je najveća promisao. Mislim da jednom kada zaista spoznamo sebe, smo završili sve što treba da završimo i smatram da je to najveća nagrada u tom trenutku između ostalog, jer spoznajem sebe totalno i prihvatanjem sebe otpuštamo na kraju, kada se desi ta spoznaja, koliko god možemo, i kada prihvatimo to sve, nekad je to dobro, nekad je to loše, i kada vreme prođe, kada se to nekako stavi u balans, to dobro i loše, i kada budemo ispunjeni sobom, ne ego, ne narcisoidnost i tako dalje, nego zaista ono unutrašnje sopstvo, biće naše, onda smo, kao što ponavljam 100. put, mnogo više konektovani sa izvorom, sa Bogom, nazovite kako hoćete, sa planetom Zemljom, sa drugim ljudskim bićem, sa biljkama, sa životinjama i tako dalje. I to je najveće blago, tako sam ja zaključila, tako se trudim da živim, ta spoznaje sebe ko mi zaista jesmo i naravno naša promisao zašto smo došli na ovu planetu, zašto smo mi sad ovde. Nemoguće da je samo to da idemo, ne znam, na posao, da ustajemo rano i šta znam, ono najosnovnije. Zapratite kanal ako vam se ovo dopada. Stavite like pomaže radu kanala. Naglasila sam već, mislim da će ovaj video ići posle toga, da je kanal konačno dobio monetizaciju, što je bio moj cilj, bar u ovaj prvi cilj. Bilo mi je to bitno, istina. I to se jednostavno desilo preko noći iznenada, nijotkuda, što je meni još više dalo tu promisao da ono što zaista radim iskreno, iskrenog srca, negde bude i nagrađeno. I sad je vreme za ovaj moj crveni sokić, još uvijek isto veče, isti sokić, druga garderoba. Danas ćemo, ja ovdje imam više tema, najverovatnije se malo vratiti na karmu, na čuvenu karmu o kojoj ja očigledno mogu da pričam on and on. Hrišćanstvo, pravoslavno u kome sam ja rođena, nikako ne podržava taj koncept, ne veruje to i čak šta više u jednom tom trenutku intenziteta i zabranjuje, znači totalno poriče do ekstrema postojanje tog karmičkog koncepta, odnosno inkarnacije ili reinkarnacije, da mi inkarniramo ovde, odnosno u drugom slučaju ponovo i ponovo dolazimo, odnosno radimo reinkarnaciju. Znači ta dva pojma su ipak odvojena. Jedno je inkarnacija, kada se jednom rodite u ovo telo, najverovatnije prva, a sve posle toga, ako se i dalje vraćate ovde na planetu Zemlju, ide pod reinkarnaciju. Znači reinkarnacija ponovo i ponovo i ponovo, dok ne savladate određene stvari. Ima jako puno toga, 12-13 snimaka, koga zanima playlista, kad odete na kanal, ima playlista, piše karma, tu kliknete, ima osnova,
početni snimci su malo loši, ovi kasnije su bolji. Imala sam tih tehničkih problema dok nisam naučila kako to sve da radim. Znači, u pravoslavnom hrišćanstvu, u kome sam ja odlučila u ovom životu da dođem i da se rodim, koje je dosta striktno, uz svo poštovanje, moram da kažem da je dosta striktno, nekako je, kako sam ga ja doživela, ok, možda nisam rođena u svešteničkoj porodici, možda nisam imala komšiju koji je bio duhovnik i došao juče iz manastira, možda, pošto sam rođena u doba komunizma, nisam posećivala manastire dovoljno, crkvu jesam. Možda što to tada nije bilo u modi, zato što je bilo doba Tita, koji je zabranio crkvu i religiju, između ostalog. Ne znam, ali pravoslavno hrišćanstvo, kako sam ga ja doživjela, je bilo mnogo teško meni i mnogo hladno, u smislu najverovatnije nisam imala prave ljude da ga na pravi način pokažu. Jesam moju pokojnu baku, jer je ona zadužena bila za te prve korake hrišćanstva i kažem, i ti odlasci u crkvu i slava su bili redovni i svi ti praznici koji su pratili, sa svim tim ritualima koji su sledili, sa isto posetama groblju i sa tim ritualima koji su tamo sledili i tako dalje, ne znam, pomen mrtvih, zadušnice, odlazak na groblje i tako dalje, nošenje hrane, paljenje sveća, tamjana i tako dalje. Znači sve je to bilo tu prisutno, ali i dalje sam ja hrišćanstvo doživjela. Nisam mogla nikako u startu, tako mala, možda koliko sam imala godina kad sam prvi put otišla u crkvu, nisam mogla odmah da se konektujem. Bilo mi je nekako mnogo hladno. Mnogo hladno i bilo mi je mnogo daleko. Bilo mi je daleko i hladno. Nisam mogla najbolje da shvatim taj koncept. I onda u tom nekom dobu adolescencije, tek onda nisam shvatala, ne znam koje su to godine bile, i dalje je vladao taj isti komunizam, mislim, socijalizam, jedna ista medalja, ne znači mnogo. Najverovatnije nisam našla pravog sveštenika ili duhovnika, očigledno je tako i trebalo, koji bi mi zaista, i smatram, nažalost, u svo poštovanje svoje religije koje pripadam, da naši sveštenici nemaju taj pravi kontakt, da smatram da je zadatak sveštenika, visokosveštenika, sveštenice, da vama približi tu promisao, da tog Boga, pošto je sveštenik posrednik između Boga i vas, znači Bog, sveštenik vi, sveštenik je uzeo ulogu posrednika, da on treba da ima unutra sve. Bio on muško ili žensko, zavisi po religijama. U hrišćanstvu, u pravoslavnom u kom sam ja rođena, nema ženskih sveštenika, s tim što sveštenik mora da bude oženjen da bi i postao sveštenik. Monasi ne, sveštenici da. Nema, kako bi rekla, zadatak, kako ja smatram danas, sveštenika jeste da on vama prinese tu veru. Da vam religija, neka je religija, nemam ništa protiv religije, da on vama to prinese, da on vas uputi, da on da od sebe, da vas provede kroz ceo krug i vaše slave i krštenja i da to ne bude samo dođi krsti se ili dođi venčaj se, da to ima mnogo veću dubinu, da se to objasni, da se to približi. Kažem, nažalost, u svo poštovanje, ti odlasci u crkvu su bili, vi odete tamo, zapalite sve te sveće, pomolite se, tačno se zna gde se ulazi, gde se krsti, sve je to super, i stanete tamo i sad slušate ono što totalno ne razumete na predivnom, uzvišenom staroslovenskom jeziku i niko od vaših starijih to ne razume, niti vi razumete, to se tamo čita, to se to pomoli, svi se krste, vi se krstite, ako nešto pitaš, nema se tu vremena, nema šta da pitaš, služba je gotova, manje više, kažem, možda je moje samo iskustvo, ja želim da je to samo moje, da su drugi ljudi imali mnogo bolju promisao tu.
Meni je to bilo nekako hladnjikavo i mnogo mi je bila velika distanca između Boga, mene i sveštenika u tom trenutku. Onda sam ja našla jednu divnu ikonu, to sam pričala u Belgiji, u nekoj antik prodavnici, ja sam to odnela u našu crkvu i sveštenik kad je vidio izbacio i mene, ladno, izbacio i mene i ikonu, kao to je katolička, ja to neću da ja sam htela da prenoći u crkvi da se osveti ta ikona. Dobro, pa onda ne smeš, razumem, mora da se poštuje nešto. Te nemoj da si više došla u pantalonama, moraš u suknji. Sve ja to razumem, ali zar ne postoji neki drugi način da se sve to lepo objasni, da se sve to stavi u neku... Sad ovde gde živim, sveštenik koji je ovde u Floridi je predivan, zaista totalno je posvećen svojoj parohiji. Dušom, telom, promisli, službom. Vi da biste bili na tom mestu, ne sudim, kažem, ja bar tako doživljavam, ja tako zamišljam, svako ima svoju promisao. Vi morate da imate taj dodir sa ljudima, ne možete da nosite tu strogo crnu mantiju, da ste non stop nešto namršteni i da niko ne smije ništa da vas pita. Otišla sam daleko s ovim, ali hoću da kažem da sam ja onda krenula polako, ali sigurno svoj pun krug preko, ne znam, psihologije, pa preko budizma, pa preko hinduizma, pa preko muslimanske veroispovesti, pa ne znam, preko judaizma, preko ne znam čega god vam padne na pamet u ovom trenutku, ja sam imala upliv u to. I onda sam tako punila taj krug, znači krenula sam odavde, recimo, pravoslavno hrišćanstvo, pa tu nikako nisam mogla, šta god da se pita, znači kažem, najvjerojatnije trebao ispravni duhovnik koji očigledno meni ni nije bio namenjen u tom trenutku, jer sam ja morala da naučim tu duhovnost korak po korak, znači nema duhovnika za tebe, ti trebaš korak po korak da naučiš sve to kroz pravoslavno hrišćanstvo, to si došla, to si rođena i to ti je lekcija, znači kroz to moraš da potvrdiš svoju visinu u tom istom Bogu. Tu sam se ja zaglavila, malo vrtela i onda sam krenula polako sigurno da punim krug sa ostalim religijama. Nema hrama u kome nisam bila, istraživanja, sve, zašto vi rade ovo, zašto vi ono. Nema stvari, znači literalno nema stvari. Kasnije je došlo duhovnost i neke druge prakse. I onda sam polako, budizam ovo, a zašto su Hrista morali da razapnu? Da li je to ljubav ako nekog razapneš u lokvi krvi sa onim trnjem? Sa tim nisam mogla da se pomirim. Zašto prezentacija ljubavi i uzvišenog Boga mora da bude prvo razapeta na krst? Pa pola toga mi nije bilo jasno, pola toga niko nije mogao da objasni i tako dalje. I onda sam ja sve to lepo jedno po jedno i na kraju kad sam sklopila sve te kockice, uključujući karmički koncept, o kome danas treba nevjerojatno malo i da pričam, došla sam tačno na onaj početak odakle sam krenula, a to je moje pravoslavno hrišćanstvo. I onda sam rekla, sad razumem sve, znači sad mogu da postanem tamo, iako nema sveštenica pravoslavnog hrišćanstva, zato što sam tek tada očigledno svojim stopama, na svoj način, svojom mukom, svojom pomukom, svojim jako teškim iskustvima morala na neki svoj način, moj duhovni put, da prođem sve to, da bi došla na kraj i da bi rekla, sad ja razumem i zašto ovo i zašto ono, i sad meni više ne treba duhovnik, sad ja mogu da postanem taj mirjanin i da shvatim i ovaj deo, onda mi odjednom sve bilo jasno, zato što, kažem, sve te religije kako su napravljene. Tako da, danas sam krenula u stvari da uporedim karmu sa pravoslavnim hrišćanstvom. Zašto ne poredim sa drugim religijama? Mogu. Ovo mi je najlakše, ovo znam, u ovo sam došla i najverovatnije kroz sve ostale religije, dobro, budizam, hinduizam, oni već priznaju karmu, pošto pravoslavna religija ne priznaje karmički koncept i ponovno rađanje, nego pravoslavna religija kaže isto samo u ovom trenutku, hrišćanska religija, kaže da je Isus već sve završio za nas i da mi samo u ovom trenutku treba da živimo ispunjeni isto tako, ali sa tom promisli da je on žrtvovao sve sebe svoje da bi nama bilo dobro, znači on je sve te naše grehe otplatio, pokajao, kako god. E sada, tu je baš u tom grehu crtica, poveznica, karma. Znači, ako bismo povezali
karmu sa pravoslavnim hrišćanstvom, to bi bila poveznica greh. Najlakša, najblaža, najjednostavniji primjer. Zašto? Zato što u karmi isto imamo to, mi jesmo bili tamo negde u nekom vremenu, malo pre sam pričala, kažem, razvili smo koncept vremena, i mi smo šta? Pogrešili. Znači, izašli smo iz balansa. Ja ne volim reč kriv, pogrešiti, ali u ovom videu ću to upotrebiti, samo da bi napravila tu poveznicu pravoslavno hrišćanstvo, karmički koncept. I u tom jednom trenutku smo nešto pogrešili. Automatski je to poveznica sa grehom, jer isto u hrišćanstvu postoji greh, mi smo nešto zgrešili, pogrešili i mi to korigujemo i mi to ispravljamo. Tako da je tu ključna, kako bi ja to rekla, nazvala, poveznica. Znači, u karmičkom delu nešto smo u tom prošlom životu pogrešili, zgrešili, pogrešno uradili, izašli iz tog balansa i onda se to zove karmički dug, koristim ovde, da bi u ovom životu otplatili, vratili, nadomestili, stavili u balans taj isti dug. Znači dug, ako se kaže dug, znači dugovati, ali mi isto tako ne dugujemo lepu stvar. Uglavnom je karmički koncept minus verzija. Znači, nije baš moguće da smo zadužili ogromnu ljubav i da smo sad došli da živimo još veću ljubav, zato što zemlja nije mesto za to. Znači, da smo tada zadužili još veću ljubav, najvjerojatnije bi išli na neku novu stanicu, na neko novo putovanje i ne bi to bila planeta Zemlja, nego bi bila neka viša oktava, više planete, više te ljubavi. A pošto nismo zadužili tu ljubav, nego najvjerojatnije nešto u minusu, znači mi smo pogrešili, ogrešili, zgrešili, napravili smo dug i sada se vraćamo reinkarnacijski u ovaj trenutni sklop, da to stavimo u balans. Znači, a u hrišćanstvu isto tako postoji taj pojam greha. Jer kaže se isto da jako bitna rečenica je između ostalog iz svih tih knjiga, to jest Biblije, da ne postoji čovek koji nije grešan. Isus je isto rekao, ne znam, mislim da je to bilo sa Magdalenom kad je rekao neka baci kamen, neka ne baci kamen svako ko nijednom nikada nije zgrešio ili tako nešto, kada je bilo kamenovanje grešnog, grešnice u ovom slučaju. Znači, isto se to, znači, ako se kaže da u celoj toj religiji ona pravi statement i zaključak da ne postoji čovek koji nije grešan. Automatski možemo da preslikamo karmički. Uglavnom smo rekli da svi, po mojoj nekoj proceni blagoj, 95% ljudi na zemlji ima karmičkog duga. Znači onih 5% su možda zaista neke divne energije i frekvencije, anđelske ili neke druge svetlosne hijerarhije koje su došle da podrže. Svi ostali 95% u nekom proseku, aj nek budi 95% manje više, jednostavno smo došli da to što je rečeno u Bibliji, ne postoji čovjek koji nema greha, crtica, ne postoji čovjek na planeti Zemlji koji nema karmu. Znači tu isto ima ta poveznica. I naravno, ima tu jako puno primjera, neću ići u detalje jer je nemoguće, ali isto jedna stvar, dosta ljudi kasnije, kad je krenulo da pravi tu paralelu između tih religija i tog karmičkog koncepta i reinkarnacije, povratka i dolaska nazad kroz hrišćanstvo, je bilo u stvari da Isus je umro, razapet je i fizički on je umro, 3 dana je bio mrtav i onda je vaskrsao. Dosta ljudi, kažem, ja sam ove dve poveznice da, znači, nema čoveka koji nije zgrešio, znači svi na planeti Zemlji imamo karmu i obrnuto, greh, karmički dug. Isto i ovo treće, znači Isus kad je umro,
On je, znači, jer ono se kaže da je on u fizičkom telu umro, ne? Jer on je bogo čovek došao da služi čovečanstvu, da nam pokaže da je ljubav zaista ključ svega i brutalno je bio razapet, tako da je on, kako piše po knjigama, prvo je bilo ustaj Lazare, prvo je vaskrso Lazara na Lazarevu subotu pre Vaskrsa. Isto simbolika, znači vaskrsnuće Lazara koji je bio mrtav i skroz sahranjen u pećini i posle toga Isusov vaskrs, isto tako, znači kaže se da je u fizičkom telu, znači ovoj materiji kao što mi kad umremo, da je on umro i da je onda vaskrsnuo. To se isto poredi, dosta ljudi poredi to kao simbol reinkarnacije, znači umro je, izvršio je određenu metamorfozu, transformaciju na nešto i onda je dobio da ponovo vaskrsne, da se vrati. Znači taj koncept vaskrsa se dosta poistovećuje, dosta ljudi poistovećuje sa reinkarnacijom. Isto tako se kasnije kaže, kada Isus bude došao, ovo su se quotes, da će on prvo da vaskrsne mrtve. Znači, opet imamo neki povratak. Znači, i ovde vidimo to da neko umre, znači, mrtvi su umrli u ovoj ravni fizičkoj trenutno, kako mi vidimo, iako nisu, to neću sad da zalazim. I onda Isus kaže, prvo kada dođem, ću vaskrsnuti prvi ponedeljak, ja mislim zato jeste taj pobusani, odnosno vaskršnji ponedeljak, isto se slavi u pravoslavnoj prvi ponedeljak po Vaskrsu, sledeće nedelje je pobusani, odnosno Vaskrs mrtvih na 7 dana isto od njegovog dolaska. Znači on je isto tako rekao, kada dođe, prvo što ću da uradim, uradit ću Vaskrs mrtvih, znači isto vezano za reinkarnaciju, zato što u reinkarnaciji isto vi umrete ovog trenutka i onda se ponovo vratite u drugo telo, u drugu neku promisao, ali imate isti zadatak, isti koncept, isti akashic rekord koji ste imali, kako bi rekla, i pre nego što ste umrli. Tako da, eto, to su samo neke poveznice i tu je ta spona gde možemo da kažemo da poistovećuje na toj osnovi karmu sa hrišćanstvom. Tako da u pravoslavnoj religiji kad neko kaže karma, to bolje kao da ste rekli da ste ubili čoveka nego da izgovorite karma. Sad je to kao malo popustilo, ali to je bilo kao težak jeres, ono, ne znam, na lomaču kao karma, to je istočna filozofija, to nema veze ni sa čim, to je bogohuljenje i tako dalje. Ali, kažem, ako zaista uzmete dubinu svih tih, ja ih zovem mitološke priče, ne znam, Razlaz Crvenog mora, ne znam, sve od prve do poslednje su veoma poučne, mnogo govore, nisu sve tu, neke su malo dodane i oduzete, ali ako imate promise, ako ste dosta konektovani sa sobom, možete da vidite iz nekih od njih suštinu. Tako i ova suština, to bi bilo ova 3-4 primjera poveznica konkretno pravoslavnog hrišćanstva, mada i katoličkog, jer isto je Isus razapet i tako dalje, sa karmičkim konceptom. Tako da, kažem, dok neko viče jao karma, ako malo bolje razmislite, ima jako puno tački gde se to, kao što smo danas rekli, može dosta povezati. Ja ne kažem da iko sad treba da veruje niti u karmu ili da nešto menja, ali hoću da kažem da ne treba biti mnogo isključiv, zato što samo ako ima novo ruho ili drugu reč, ne mora da ne znači da je na istoj frekvenciji, znači da taj greh iz prošlog života mi dođemo ovde da nadomestimo i obrnuto u ovom životu smo isto svi grešni, znači svi imamo karmu. Veoma prosto. Ako se tako krene da razmišlja, ali to nije ništa strašno. U koji god koncept da uđete u karmički koncept, vi imate karmički dug, da uđete u ovaj koncept, vi ste grešni, došete nešto ovde da okajete, da ispravite, da stavite van tog nekog,
kako bi rekla, greha, znači greh, i kaže se da svaki čovek, ne postoji čovek koji nije zgrešio, jer oni su napravili greh i po pomisli, znači da nije samo greh učiniti delo grešno, nego da nekad i kad imate loše misli, rđave misli, vi ste učinili greh, pomisli, i onda ne da ne postoji, nego je van pameti da postoji čovek koji nije grešan, odnosno crtica, svi imamo karmičkog duga, 95-90% nas. Tako da ima tu dosta. Eto, to je bila neka poveznica karme i konkretno hrišćanstva, uži koncept pravoslavnog hrišćanstva. Jel to se doba promenilo, znači svaki taj ascending master je dolazio u određeno doba, i to posljednje doba, odnosno čuveno doba riba. Tada smo dobili hrišćanstvo i Hrista. I sad idemo u neko drugo doba, i svako doba imalo je svog nekog ascending master, a poruka je bila samo jedna: ljubav, beskonačna ljubav. Rekli smo isto tako u nekom prethodnom videu za to i za ovo sve. Vama ovo ništa ne treba. Ako vi živite vaš život ispunjeni sobom, u ljubavi, u jednom totalnom blagostanju, jednom miru, i naravno da ima loših dana i loših trenutaka, ali nekako to ne može više da vas dotakne. Svaki problem koji imate onako bez problema, bez, kako bi rekla, poteškoća, ste u stanju da rešite. Znači, shvatite da mora da postoji negacija u životu, da postoje negativne stvari i loše, i nađete načina uvek da nađete najbolju promisao da to sredite, onda ovo vama sve ne treba. Znači, vi ste onda zaista uspeli da se konektujete sa sobom i sa svime, na prvom mestu sa kreatorom i sa vašim izvorom. Stavite like ako vam se dopada, zapratite kanal. Hvala svima. Pišite i dalje, gde god stignete. Sve ima dole u description, ko pogleda. Ima Telegram grupa koji su večeras urekli sa 50 napada nekih, odnosno moje sunce konjunkcija Pluton. Ali živeće ovaj narod. Hvala svima, vidimo se u sledećem snimku.